Evo nas 9:03 i moj gost je već pristigao. Ovog jutra je sa mnom direktor poslovnog centra, gospodin Dragi Marković. Gospodine Dragi, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Prvo ćemo pogledati priloge. Juče sam vas pozvala, ja to moram da objasnim gledaocima, obišli smo staru zelenu pijacu, da pogledamo mlečni deo, onaj koji ste renovirali, i tu imamo pozitivne komentare. Međutim, kada smo počeli da pričamo sa samim prodavcima, naišli smo na neke negativne komentare njihove, gde su se žalili da im duva, da je promaja, da nije zatvoreno, da imali su milion nekih stvari. Pojedinci su naravno rekli da ste izuzetno dobar čovek i izuzetno dobri kao direktor, i pojedinci su nas napali da mi to nećemo da pustimo da nećemo vas da pozovemo u goste i da vi nećete dati nikakav odgovor na sva njihova pitanja. Međutim, evo, došli su do greške same da ste vi ipak tu, da ćete dati odgovore, a da mi ono što smo snimili, da ćemo to i da pustimo. Pa se slažete samo da mi prvo ovo pa normalno ja to tražim od vas. Znači, svaka sugestija meni je veoma dobrodošla. Radim iskreno sve da bude najbolje, međutim, neke stvari koje su iznad nas, tako da mi je drago da odgovorimo direktno na pitanja, na probleme koje su izneli naši korisnici. Ja ću da vidim ako nešto može da se reši, rešit ćemo, oni to znaju da to se rešava, nešto što ne može, što je tako. Ne može. Tako će da bude i objasnim zašto je to tako. Ajde da vidimo mi šta su oni rekli. Dobar dan. Evo ga jedan lep dan. Osvano, imali danas više posla? Jeste, lep dan osvano je, ali manje posla ima danas nego kad je kiša. Navaljda mušterije se žure da što pre to odrade, da bi posle bila mala šetnja. Recite mi, cene u odnosu na prošlu godinu, da li su se nešto promenile ili su ostale iste? Pa iste ostale, ništa se nešto mnogo nije promenilo, baš su iste. Kupovna moć je smanjena, pojačana? Pa ne bi znala ni reći, nije baš nešto pojačano, nije, nema narod pare. Još uvijek narod nema, narod je željan, želi da kupi, šta da radi kad nema pare? E sad, kako se renovirala stara pijaca, da li je poboljšan rad vas prodavaca? Pa nije, promaja, duva u svaku stranu. Ništa nam nije nešto, nije mnogo baš omogućili nešto lepo. Možda predlog ili možda neki savet direktoru poslovnog centra, šta bi mogo da poboljša da bi vama bilo bolje? Pa mogla bi da mu poručim da zatvori velike otvore, ako bi moglo za nas ovde što radimo svakog dana na ovoj promaji. Da li ste zadovoljni radom na staroj zelenoj pijaci? Ne sam zadovoljan kad vidiš da nema prodaja, nema putnici, nema da prođu, nema da strate. Znači, nema opšta, bez parica i viš koliko sam upozorili, sam prodao 5 kila grožđe domaće ili, na primjer, mašta. Znači da kažete da narod slabo kupuje, jel da? Slabo kupuje, da. Zbog toga što bez parica nema pare i on bi kupio, ali nema. Zato i ne prolaze slabo. Idu u prodavnice na odloženi čekovi, na produženje. Znači, svi smo u bedu. Evo nas, nalazimo se na staroj zelenoj pijaci, renovirana, sređen mlečni salon. Je li ima neke primedbe? Jedna gospođa kaže da treba da se zatvori i onaj veći deo tamo, da ne bi duvalo i da ne bi bilo promaja. Šta vi mislite o tome? Boga mi, gospođa je u pravu. To je, ne daj Bože, kako je to duva, promaja. Porazboljevali smo se ovde, dobili smo sinuse. Svakodnevno neko kod lekara ide, evo recimo prvo prvenstvo od mene, svakodnevno imam temperaturu. I ovaj, znači nisu to lepo kako to treba da urade, da pokriju sa strana, nego samo su od ozgora šiba promaja, da. Jel se nadate da će nešto to da se promeni i da će malo da se zatvori do kraja godine? Boga mi teško, direktor je izjavio da tu nema šansi, apsolutno. Nema šansi. Ma ja se nadam da će to direktor nekako da prelomi pa da će da izađu susret građanima. Boga mi, mi smo razgovarali sa njime, nešto ima ovde nad nas, duva promaja, ne mogu ni to da urade, a kamoli ostalo ovo. Tako sam čuo, najverovatnije tako on izjavio, sad može se desiti da bude drugačije. To znači da nije do njega, nego do same konstrukcije, jel tako? Direktor je odličan čovjek, sve zavisi od drugih. Tako je.
Imate vi pohvale za direktora poslovnog centra? Obavezno, obavezno. Direktor je jako dobar čovjek, fini čovjek. Sve najlepše, hvala i vama, prijatno. Tako je bilo, a sad odlično, super, imaju sad i vitrine za na leto. Samo nema mušterije, nema ni nas koji prodajemo, nema nas malo, malo nas je. Nema ni kava, nema ni, ne može ni, nema ni posla. Dobro jutro sa Jelenom Đoković. Evo, videli smo izjave, pojedinci su pričali, a nisu hteli da se snimaju. Ja mogu da kažem u njihovo ime, jedna gospođa je rekla kako joj je oduzeta jedna tezga data druga, ona je tu 15 godina, drugi gospodin je rekao kako im ne dozvoljavate da ostane roba na tezgama, radi neke lepote, pijace i čistoće, a oni su to radili godinama, vi to sad njima ne dozvoljavate i bije promaja, kad je sneg, oni imaju sneg ujutru na tezgama, kad je kiša moraju da pokrivaju najlonom, da je rekonstrukcija bila uzaludna, da se uzalud bacile pare, da duva promaja, da jedan od duva kaže uvo nisam, ne mogu da izlečim dva meseca. Šta se dešava sad? Evo, sve ste sad lepo rekli, sve smo i videli. Snimili smo pijecu kako izgleda. Jeste, toliko napora, toliko truda, toliko uloženo je energije. Ali meni je strašno, malo i smeta, da kažem da vidim u kratko pamćenje. Evo sad pričam sa vama i vaši gledalci slušaju. Pa da li je bolje sad ili je bilo pre, kad su bile ispod onih tezgi improvizovanih, kad su pokrivene bili najlonima, da li onda duvalo ili nije duvalo. Mislim, ja imam jednu viziju i pratim neke trendove i želim da to bude onako kako treba, da se da pijaca ostane, da živi, jer bez obzira na te njihove priče, da nema narod novca, veliko interesovanje za tezge na starozelenoj pijaci. Danas očekuju licitacije uskoro. Ja ću da dođem da snimim licitaciju, baš iz ovoga. Velika je tražnja za tezgama. To, što ste mi rekli, usmeno primjeru, meni je žao što ta gospođa ili ko, da smo mi njoj uzeli tezgu i da ne dozvoljavamo da stavili u robu, zašto nije izašla pa to da kaže. I vi kupujete na pijaci, hranite decu. I svi mi to radimo. Na nama je da obezbedimo zdravu hranu na pijaci. A da to, ako to uradimo, pijaca će da živi. Onako pijaca kakva je bila, mi smo u zadnjem momentu izvršili rekonstrukciju, da je tako ostalo, ta pijaca je bila zatvorena. Ona nije imala uslove za rad. Tako da smo mi uradili jedan veliki posao, uradili smo jedan projekat koji je Direkcija za urbanizam i izgradnju Kruševac, koja je morala da se vodi nekim svojim pravilima, da ne kažem standardima. Tako da je ipak to velika konstrukcija, da je to dužina pijace nekih 70 metara. Ljudi statičari vode računa i o statici i o svemu, jer ipak je mnogo ljudi ispod te nadstrešnice, tako da tu mora da bude bezbednost. Drugo, možda napomenem da je poslovni centar pre nekih 10 godina, možda i više, radio projekat za rekonstrukciju stare zelene pijace koje košta u to vreme 5 miliona dinara. Nažalost, on nije sproveden. Zašto? Zato što nisu postojali uslovi da to uradi. Pitam se ja i svi treba se pitamo kako je rađen projekat ako nisu imali prethodni uslovi. Jer, pazite, izgradnja jednog objekta na nekoj površini zahteva neke prethodne uslove. Na tom potezu, na staroj zelenoj pijaci, nije moglo se uraditi drugačije nego kako jeste. Mi smo radili projekat, idejni projekat, izveli smo onako kako pravila nalažu. Znači, mi nismo preskakali ništa. Tražili smo prvo uslove, pa idejni projekat, pa glavni projekat i mi imamo dozvolu za tu pijacu. Nažalost, na nijednu drugu pijacu nema dozvole za rad i upotrebne dozvole. Morat ću ja to na neki način zakonim, ali bi to uradio, moramo da prepravimo mnoge stvari, naravno što na
novoizdelne pice koja je konstruisana, koja je urađena tako kako je urađena. Oni se žale na one otvore koji su gore na vrhu, da im ti otvori u stvari koji postoje, bacaju kišnicu na same njih i na tezgu, zatim sneg kad pada, kaže da ti otvori takođe prave da ujutru im je tezga pokrivena snegom, a da nije zatvorena pijaca i da tu promaja svakodnevno. Evo ja ću da vam kažem iskreno, ja sam u toku gradnje pijace mnogo vremena provodio u toku dana baš na gradilištu. Iz tog gradilišta sam stvarno želao da to bude kako treba da bude. I onda sam ja prvi, to ljudi znaju verovatno tamo koji rade, i oni su tu bili, ja sam prvi ulazio u duele, tako reći, sa projektantima. Kažem, zašto ovo ovoliko podignu, zašto nije spušteno? Onda su mi ljudi pozvali u direkciju i objasnili smo da to tako mora. Ponavljam, zbog velike dužine pijace, zbog cirkulacije vazduha, zbog vremenskih neprilika koje se dešavaju često, jaki vetrovi. I oni mi lepo ljudi objasnili, kad uđe vetar sa strane, on mora da ode. Ako nema da ispusti, onda podiže sve. Vidite i sami da lete krovoj, odleteo krov sa njezorskog centra. Znači, ne možemo mi da se mešamo u struku. Meni malo bude krivo kad budem ja za to kriv, pa nisam ja kriv. Možda sam kriv zbog toga što smo mi s poslovnom centru obezbedili novac da ne povećamo cene usluga, ni pijačarine, ni zakupa tezgi, a da uložimo. To su rekli ko će da se povećati cena. Pa neće da se poveća. I neće se povećati ni sledeće godine. Evo to obećavam. Oni kukaju, kažu da će na licitaciji biti katastrofa. Licitacija je, cena tezgi je 21.000, početna cena za godišnji, na godišnji nivou. Cene su od 2011. godine. Mi nismo povećavali, neće da je povećavamo. Ali, zašto se oni boje? Ja normalno moram, kao direktor poslovnog centra i mi u preduzeću, moram da raspišemo licitaciju, damo svima šansu. Pa, radite, moram da napomenem, svi znaju da to duva, ali toliko interesovanje imamo za licitaciju, da ja ne znam. Zašto onda traže? Pa ne znam zašto traže. Ja kažem, mi nikoga na silu ne zovemo tamo. Uslovi su takvi kakvi jesu. Tezgi su takve kakve jesu. Nije na meni da ja promenim projekat. Projekat je takav. Takav je urađen. Mnogo sam se borio sa direkcijom. Tražio sam sve da se promeni. Međutim, oni meni matiraju sa strukom. I ja ne smem ništa da uradim na pijaci bez dozvole od čoveka iz direkcije, da li je to statičar ili ne znam ko, ko ima normalno licencu za to. Jer sve je dobro dok se, ne di Bože, nešto ne desi. Ponavljam, mnogo je ljudi na pijaci. Ne di Bože da pad nešto, da ubije nekog. Pa ja bih išao u zatvor. Ja nemam pravo to da radim. I da vam kažem iskreno, dok nismo rekonstruisali ovaj deo pijace, sa onim tezgom kakvi su bili, sa onim limovima, sa onim ciglama gore, ja sam bio u velikom problemu. Ne di Bože da je pala cigla, da povredi nekog. Pa ja bih kao odgovorna lica odgovarao. I ponavljam, želim da lično ja, da svima bude dobro, ali prosto mi moramo da se vladamo nekim zakonskim okvirima gde prosto ja ne mogu da kažem, ja nisam licenciran da radim projekat, radi direkcija za izgradnju. Oni ljudi imaju tamo inženjera, oni su radili skoro 2 godine taj projekat i mnogo smo ga prepravili, ali u skladu sa nekim propisima. Tako da je tako kako jeste. Razmišljali smo da zatvorimo, mi smo jedan deo zatvorili. Jer može taj prednji deo da se zatvori? Pa ne smemo da ga zatvorimo. Neće meni to niko da potpiše. Niko neće da mi uradi takav projekat. A može da se zatvori, direktore, da postoji mogućnost da se leti taj deo otvara? Ponavljam. Ja sad nekako kao građanin. Pa ajde, mi smo navikli neku improvizaciju. Ne želim da je ništa improvizujem u centru grada, na svoju ruku. Ja sam ekonomista, nisam građevinac. Ja tražim, i dan danas imam neke zahteve u direkciju da mi daju neke oni ideje i predloge. Ja mogu da tražim projektni zadatak, a oni ga stave na sto i onda pogledaju da to uklope u smislu njihove statike i čega još. Evo ja sad tražim jedan realan način kako možemo da tu promaju rešimo. Tražit ćemo onaj deo donjeg dela pijace, što je rekonstruisan pre, da napravimo kompletno lokale tamo
do ulice. I da podignemo da bismo mogli da pokrijemo onaj deo i na taj način bi sprečili tu promaju kroz tu dužinu. Znači, to je onda plan tek za sledeću godinu, to je plan koji već stoji tamo. Ja ne mogu sa direkcijama, mnogo ima posla, oni tu ljudi rade. Vidite i po gradu koliko se radi, sve što se radi. Normalno, mi tražimo i naš deo. Tako da se nadam sledeće godine da dođemo i do tog projekta i čim dođemo do projekta koji bude normalno overen i dozvoljen, ništa neće da improvizujem. Naišao sam na improvizaciju u poslovnom centru, verujte mi. Nijedna pijaca nema dozvolu za gradnju. Zgrada doma sindikata nema dozvolu i nema uprotnu dozvolu, a ja to neću. Ovu pijac smo napravili, znači, po propisima, po prethodnim uslovima, koji ima projekat, koji ima dozvolu za gradnju i koji će da dobije, evo sad možda, za mesec, dva i uprotnu dozvolu. Ali, ponavljam, sve radim da bi to bilo bolje. Nismo pravili pijacu da bude gore. Znam da ja idem stalno tamo. Pokušavamo da rešimo. Ima to jedan deo da ne valja, to je neki sastav starog i novog dela. Gde se ne gađaju ti krovovi, pa onda bude malo... Tačno je ta tezga, gospodin, koji je kukao, tu se nalazi. I tu tražimo, ne smemo čvrsto da zatvorimo to. Možda ste i vi videli, mnoge smo mi zatvorili Leksanom van projekta. Evo, to je bila na moju odgovornost. Oni to znaju. Evo, ako gledaju, oni to znaju. Ovi ljudi što su i govorili. Znači, zatvorili smo bočne strane sa Leksanom. To sam ja tražio, evo. I oni znaju, i znaju ljudi iz direkcije da kažem to. Kaže, pa to nije po projektu. E, ja to tražim. Međutim, ne smem ljudi više to da radim. Ostali su oni bočni odgovorni. Znači, sve je to dobro. Dok se, ne di Bože, nešto ne desi. Ali ja ne dozvoljavam da se desi. Drugo, mi treba dobijemo uporutnu dozu, mi moćno legalizujemo pijacu. Mi imamo sreću u gradu Kruševcu da smo stavili pijacu tu gde jeste. Mnogi gradovi izmeštaju pijace. Verujte mi, izmeštanjem pijace gubi se. Pijaca više ne postoji. E sad moram da vas prekinem. Na novoj zelenoj pijaci leti kukaju, zimi uživaju. I zimi gore duo, isto, verujte. Oni kažu da je njima mnogo bolje i da oni uživaju zimi, ovi sa stare pijace. Odite gore kod njih, pa pitajte njih, isto će to da kažu. Mnogo su u gori situaciji ljudi na novoj zelenoj pijaci. Zašto? Oni leti, ljudi ne mogu da žive od vrućine. Evo, prvi posao koji će da uradi poslovni centar u sledećoj godini, to sad planili, to je izolacija na krovu na novoj zelenoj pijaci. Znači, stigle na reto da se uradi. Znači, uradit ćemo to. Njima izbacit ćemo one rasprasivače, ono nije zdravo. Da, da. Ono nije zdravo, ja sam rekao, to se skida i to ne dolazi u obzir, to je veliko važno vazduha. Tako da će oni da dobiju i leti manju temperaturu i zimi će da budu malo zaštićeni normalno, jer ipak kad ima nekih 10 cm tervola ispod tog lima, znači će to. Ali to je pijaca tako napravljena. I ono je toliko išlo. I da vam kažem iskreno, mnogo smo uradili. Vi ste videli kako izgleda pijaca. Imamo najlepšu pijacu u Srbiji i to je kraj. Pijace. Pijace se rade poluotvorene. Pijaca ne može da bude zatvorena. Reći ću vam sad, iz primjera. Bili smo u Vršcu. Vršac je dobio pijacu. To je bila donacija po projektu Europske unije, neka međugranična saradnja Rumunija i Srbija. 2 miliona evra koštala ta pijaca. Zatvorena. Da li vi verujete da niko ne ulazi u tu pijacu. Niko ne ulazi u tu pijacu. Znači, ipak pijaca mora imati svoju dužnost. Ne kažem da ne duva. Ne kažem. Ali, rekao sam vam, realno što može da uradimo. Od Nemanjine ulice nema šanse da zatvorimo. Leti nisu kukali. Pa leti je super. Leti je super. Pa i pre nje duvalo. Ja sam zatekao prvi deo. A i vi znate, rekonstrukcijne pijace 2010. godine koja je rađena, koja je bila potpuno otvorena od Oblićeve ulice. Nove Oblićeve. Potpuno otvorena. Pa to je bilo, to je njima kroz celu pijacu padao sneg. Ja sam takođe na svoju ruku i na svoju odgovornost stavio Leksani lim. Oni što je bio. Bez projekta, bez ičega. Kada je došla inspekcija, sam rekao, uđite vi tu pa sedite i stojite da vas kisne. Zatvorio sam ga. Ovo zatvorili sa strane od Oblićeve ulice. Ovo prosto više. Kažem, imamo mnogo veliku dužinu
i tu mora da ima protok vazduha, cirkulaciju vazduha i svega toga. Znači bilo koju promenu na pijaci mora da odobre kroz projekat, organi, kroz projekat, projekat se, kroz da. Projekat. Znači vi, znači, tu ne, vi u stvari ne. Nema, nije to vaša odgovornost, mi, ne, ne radi se to vi. Mi smo napravili pijacu kako je projektovana. Mi smo dali projektni zadatak. Oni su rekli da to može tako da se uradi. Vi mislite da se meni baš sve sviđa? Pa ne sviđa mi sve. Ali, možda ja ne znam što vi znate ili što zna neko iz struke. A nikad su struku nisam želao da me... Znači, za ovu pijacu ima svaki papir. Znači, korak po korak smo išli. Zato smo mi dugo pričali o pijaci, znati da, sami, radili smo uslove, projekat i sve to. Znači, odradili smo kako urađeno. Ne kažem ja. Ja sam, evo, ovaj gospodin što je rekao, tačno rekao sam, to vam je to. I ja ljudima kažem, to je to. Ja nikoga ne lažem, ljudi. Za sad je to to. Ali, rekao sam i drugo to. Isto neki ljudi znaju da sam rekao da radimo na ovom što sam rekao. Malo pre da hoćemo lokale da uradimo. Pazite, na taj način bismo dobili lokale koji bi bili oslonjeni na ulicu, znači izlog na ulicu, i imali bismo lokale u pijacu. Tu bismo dobili još neki poslovni prostor gdje bismo ljudima omogućili da radimo. Zašto? Zato što imamo mi 30 lokala u pijaci koje su svi popunjeni. Znači, postoji mogućnost za još. Mi u poslovnom centru sve što radimo investiramo za poznatog korisnika. Tako smo radili. Evo, mi smo povećali broj tezgi. Evo sad, licitacija će da bude kraja meseca. Mislim da će imati dovoljno broj tezgi. Mnogo se interesuju sa strane da dođu tu da prodaju. Jer ipak Kruševačka stara zelena pijaca radi. A to govori i neke rezultati koje mi vidimo, koje parametre koje mi pratimo. Videli ste način salon kao apoteka. Mlečni salon je sređen i kažu da je mnogo bolje, ali nemaju posla. Sad... Pa, onda kaže nema ljudi novac. Da smo mi krivi s poslom što nema ljudi pari, što nema kupuju. Mi smo omogućili uslove da može pijaca da radi. Da oni mogu da rade regularno. Da njih niko ne može da kaže da je bolje kupiti u marketu nego na pijaci. Po meni je sad bolje kupiti na pijaci nego u marketu. Zašto? Znači, gospođo rekla da ste i rasladne vitrine doneli za leto. Da, mi smo nove rasladne vitrine. Imamo ukupno 5 rasladnih vitrina novih tamo. Postoji mogućnost da ljudi stave mleko i mlečne proizvode da prodaju tamo gde treba ima 40 stepeni, da. To su temperature maksimum 12 stepeni, ovdje mislim od 2 do 12 stepeni se šteluju. Mi moramo da se brinemo o bezbednosti hrane. Evo kad vi kažete da je neka tamo gospođa rekla da mi ne damo da se trpa roba, da se ostavlja zbog, kako beše? Zbog lepote pijace. Broj jedan, drugo? Drugo je isto bilo ovaj zbog bezbednosti hrane. Pa normalno da se brinu o bezbednosti hrane. Pa neće dozvolimo na pijacu se prodaje nešto. Da li kaže, to godinama je tako stajalo, nije nikom smetalo, nikad niko nije ukrao, vi ste sad izmislili, kaže, neko novo pravilo. Pa će se vratiti u neko prošlo vreme. Pa se vratimo neko prošlo vreme, pa vidite da nam je market roda pored pijace. Pa ćete vi kao, evo, odete da kupite na pijacu, vi da kupite trulu robu, ćete da kupite sa tezge koja je puna blata. A ćete da kupite? Pa nećete. I neće niko. Pogledajte kako su vam tezge. Po ovoj lepoti vi ste snimili. Ovo je lepota. Znači, stvorili smo uslove. Ljudi mogu da prodaju. Sad, mi ne možda utičemo na platežnu moć, ali kad je to u pitanju hrane, ljudi to kupaju. Kupuju tamo gde mi je bolje. Hrana mora da se kupuje. Tačno, svaki dan mora da se jede, tako da ne verujem da oni baš toliko nemaju posla. Mi na posao ne možda utičemo. Mi možda utičemo na uslove, a tim uslovom mi dovodimo kupce na pijacu. I evo ja, da mu kažem iskreno, mnoge žene, moje poznanice, prijateljice, rođake, koje kažu da su se vratili da kupuju na pijacu. Zato što mogu da prođu, zato što mogu da doberu robu, zato što mogu da pođu sa detetom, sa kolicima da prođu kroz pijacu. E pa zato su mi stavili razne mehanizme i više od propisa da može se funkcioniše. Pa smo obezbedili, mi smo možda, ne kažem jedina, među tim pijacama u Srbiji smo obezbedili uslove za invalide, gde smo stavili rampe za invalide i u mlečni salon i prolaz, cirkulacija. I taj čovjek je građanin i on voli da ode na pijacu.
A zašto ne omogućimo da prođe? A da li je mogao da prođe pre? Ne. Pa onda mora da se prolazi ovako, drugo gledaš koga će zakačiti. To svi znamo da nije bilo moguće. Prema tome, trudimo se, ja mogu da kada smo uspeli, smo pravili jednu lepu pijecu, da duva, duva, ja to znam, jer kad je zima, hladno je, kad je leto, to je, ali kažem vam, neću da stanem, tražit ću stalno, ali u okviru nekih propisa, da rešimo to što možemo da rešimo. Nismo štedili na pijaci, stavili smo onaj klirica sa strane koja nas je koštao mnogo, mi smo stavili da zatvorimo limom, mogli da zatvorimo i laksanom. Znači, malo mi smeta kad kažu da smo bacili pare. Nismo bacili pare. Pare nismo bacili, ulepšili smo deo grada, napravili smo jednu najurednijih pijaca u Srbiji, napravili smo je po svim standardima, tako da bilo koja kontrola može dođe na pijacu i da kaže bravo, nastavite da radite. Ali ko nema uslova, čas bi zatvorili. A kad se zatvori, znajte, mnogo se teško otvara. Dobro. Ostajemo na tome da ostaje ovako za sada do kraja godine kako jeste. Promene nema dok ne dobijete odobrenje. Što se tiče same konstrukcije, mora da se nađe neko rešenje. U sledećoj godini ste već planirali nove lokale, je li tako, koji će... Ne, mi smo planirali, evo kažem, mi smo dali projektni zadatak. Hoće li svoje realizovati do sledeće godine? Pa znate, ja sam tu kod vas stalno. Ja ne volim tako da kažem nešto kad ne znam kada će. A hoćete li vi da pogurate? Pa normalno, guramo stalno. Guramo stalno, ali pazite, ne možda budemo ni mi sebični. Pomenuo sam, direkcija ima mnogo posla. Vidite se cijel grad radi. Ljudi imaju posla. Pa ne budem sebičan, radite samo za mene. Radim to diskretno, lepo, fino i to uspeva. Znači, ne sumnjam to da to ljudi rade. Ali, nije to samo raditi. To treba razraditi. Treba razraditi, treba sklopiti ljudi. Kad se napravi jedan objekt, kaže, kako ispao? Ma mnogo treba vremena uklopiti ga. Mnoge stvari tu treba da se uklope. Znači, ja tražim od njih da se taj objekt spoji sa ovom nastrešnicom prethodnom i na taj način bi pokrili onaj deo dolje. Tim novim projektom biste zatvorili jedan deo pijace. Zatvorili bi donji deo pijace. Da, da nema onda. I napravili bi lokale sa one strane. Tamo ovamo bi pijaca bila zatvorena i... Zdravo i korisno, ajde tako da kažemo. Prvo, fizički zatvaramo, nema duvanj, nema manje, ne kažem nema, bit će manje te promaje, jel tako? Biće pokrivnuće da kisnu i također dobit ćemo možda, ajde sad... Još poslovnog prostora. Dobit ćemo možda još jedno 12 lokala, eto 12 radnih mesta. 12 radnih mesta, da vam kažem, veoma su aktualni lokali na pijacama. Jeste. I zato ne radimo ništa, tek da uradimo. Znači, da bude to, ne da bude obostrano korisno, nego bude baš u interesu svih. I ja to tako radim. Meni je drago da mene je ocenio onaj gospodin, sam jedan dobar čovek i meni to prija. I se čak i ona gospodin. I ja se trudim i on to zna. Ali, drago mi je da smo došli ovde da pričamo o toj promaji. Ja sam to pričao i rekao sam vam i zahtevam od vas i od svake televizije sve što čujete od građana snimite, sve mora da pustite i meni da pustite i meni da pozovete da ja kažem zašto je to. Nemam lošu nameru. Ja sam imam najbolje namere koju želim da uklopim u nešto što treba. Neće da se vraćamo u neko prošlo vreme. Mi smo živili u kaos. Mora da se uređu. Ma ne, ali... Ja mislim kad izgovorili leđe da mi je bilo bolje pre, da posle minut morali se doćute. Savest ne dozvoljava. Gospodja, ona prva je rekla, ma direktor je odličan čovek, ali nek mi skloni ovu promaju. Pa, tim rečima. Znate kako bi bio srećan kad bi to mogu da uradim, da imam i tu moć? Pa sklonio bi ljudi, pa čekajte, pa ja sam čovek. Jedan je rekao, nek dođe, on kaže, nek stoji sa mnom ovde. A šta da radim? On kaže, sedi u toplom, a ja sedim na promaj. Pa dobro, sedim u toplom. Ali niko ne zna koliko su tereni u pitanju. U svakom slučaju, mi imamo ovde 25.11. prvu licitaciju u 9 časova, koja će biti u Domu sindikata, i to za rezervaciju tezgi i podnih mesta za prodaju poljoprivrednih proizvoda, južnog voća i cveća. Pa onda imamo 28. za prodaju zanatskih proizvoda licitaciju, koja će takođe biti u 9 časova, uprosto
prostorijama stare zelene pijace i 30. novembra imamo zakup magacina. Ja ću da propratim sva tri dana zajedno sa vama, pa ćemo sklopiti ovu priču da vidimo koliko se ljudi žale, a koliko se bore za mesto na pijaci. Evo ovako, licitacija je normalna stvar koja treba da se dešava svake godine. Zašto? Nisu sve tezge iste. Nije svaki položaj tezge isti. Imaju 220. E, sad dajemo šansu. Mi ne možemo drugačije da budemo jednaki prema svima ako ne damo svakom šansu da citira tezgu koju želi. Pa izvolite. Sad tamo kisne. Početno možda pada sneg. Možda pada sneg. Na tu tezgu, ali tako? Pa ima, evo, šansa licitirate neku drugu da ne pada sneg. Ali tako? Tačno. Znači, sve to radimo. Pa smo odvojili jedan dan poljoprivredne tezge, pa smo odvojili zanatske tezge, pa smo odvojili magacine. Magacine takođe. Mi je pravo da uzmemo magacine, da tamo stavljaju robu. Ne stavljaju na tezge. Ja sam im dozvolio da stavljaju na tezge deo robe. Ali deo robe i fino pokriveno i čisto. Kad neko popodne prođe, jer je ulica Nova Oblićeva, dosta prometna, jeste, pešačka zona, i ljudi pogledaju u pijacu i pogledaju kako ta roba stoji. Ako je ona ostavljena, pa lepo pokrivena sa onom mrežom, isključivo tražimo zelena boja da bude, ali tako? Da. Sve to ima svoje, on će sutra dođe da kupi. Tako da, mislim da ovo što smo čuli je na mestu, ovo je na mestu, mi imamo četirigodnična doba, ali tako imamo i jesen, i zimu, i proleće, i leto. I svako godišnje doba ima neke svoje klimatske promene. Od svih godišnjih doba oni se najviše žale na zimu. Da, evo mi sad smo, sad nam je zima, ali tako, pa svi imamo problem. Moramo da ložimo, moramo da plaćamo, gde da kupujemo ogrev, leti nam je lepo. Ali život je to. Znači, mi imamo i leto, i zimu, i proleće. I onda moramo da se prilagođavamo svako godišnje doba. Jeste. Hvala vama puno na ovim odgovorima i na samom gostovanju. Ja ću od 25. novembra da budem sa vama, nekako ću da vas pratim i 25. I 30. i 28. Pa eto, vidjet ćemo koliko se borimo kao prodavci za te tezge i koliko nam u stvari smeta promaja. To ćemo najbolje da vidimo kad bude licitacija. Slušajte, sad znamo kako je da duva. Sad, ako neko hoće da uzme, neko uzme, ako neće. Neka ostavi, jeste. Drugo, mi smo sad unapredili tu licitaciju. Toliko smo to uradili transparentno, da to bude čisto. Ponavljam, svako ima šansu. Mi na video BIM-u stavimo tezge, obeležene sve, licitira se tezga, svi mogu da gledaju koja je tezga, položi tezge, da licitiraju i da uzmu za godinu dana. Kažemo, cene nisu povećane, kad smo govorili o cenama, stalno se čačkao kod cena, čačkao se kod nečega što uopšte nema potrebe. Ja sam prošle godine, ne znam da li je vaša televizija, pozvana. Niste nazvali, ali ja ću se doći sama. Da neko pustio, da kažem, buvu da se podižu cene za 40, ne, za 80% pijačarine. To je bila nedelja, spremio se štrajk u ponedeljak. I mene pozove jedna od jednog mog prijatelja žena, kaže, spremajte štrajk na pijaci. Koji pijaci na pijaci? Zašto? Kaže, povećanju cena. Da će me neko kao direktor da obavesti o povećanju cena. A mi smo već uradili plan poslovanja i predali ga u opštinu, pustili su priču. Znači, ponavljam, cene nisu povećavanje nasljednih usluga 4 godine. Ne planiramo povećanje cene u 2017. godini. Također ponavljam, i vi to znate, koliko smo uložili mi za te 4 godine na pijace. Znači, sredili smo staru zelenu pijacu, sredit ćemo novu zelenu pijacu, završavamo plantaž. Znači, ne na... Sredili ste mlečni salon i to ste završili. To je jedna celina. Znači, ja ne znam, sad više možemo da uradimo. I što je najbitnije, mi smo tima ljudima osigurali sigurno mesto za rad na pijaci, u uslovima kakvi moraju da budu, nažalost, takvi kakvi jesu. Znači, mi smo njima obezbedili. Oni nemaju više problem da izgube, ne daj Bože, sutra dan, mesto na tezgi, jer i sami kažete da neki ljudi rade po 30 godina tamo.
one od toga žive, one od toga izdržavaju porodice. Al tako? Da, tu su već izmenjale generacije. A na nama je da obezbedimo da to može da traje. Pod svim uslovima. Ali, pod istim uslovima, tako reći. Ali, moramo da damo uslove. Svima iste, a to će da kaže licitacija. Licitacija, i da vam kažem, interesovanje je veliko za vas. Veliko interesovanje za zakup tezgi na Staroj Zelenoj Pije. Meni zovu da pitaju, ili može tezga, da se... Izvolite, datum je tad, izvolite u salu Domu sindikata, pa licitirajte. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Mi se u svakom slučaju, ako se ne vidimo pre, vidimo se 28. novembra sigurno na licitaciji i vidjet ćemo onda u stvari koliko sami prodavci mogu da pokažu koliko im ne odgovara rad na ovaj Staroj Zelenoj Pijaci, koliko duva, koliko će da se bore za tezge za ona tri godišnja doba, a da trpe, a ujedno moraju da znaju i da ste stavili. Znači, da to nekako završimo sa tom pričom, pokrenuli ste priču, pokrenuli ste, predali ste plan da se omoguće novi lokali, nova radna mesta, da se s time reši problem koliko toliko te promaje, da se zatvori, dok ne dobijete samo odobrenje od ljudi koji su kompetentni, koji su zaduženi za to, na vama ostaje ovako kako jeste i vi tu ne možete ništa da promenite. Je li tako? I još jedan da ponovim. Samo da se zna, da ne mora me niko da pominje. Sve ja to vidim i radim na tome. I radit ću. Kao što je rekao gospodin narodni čovjek. Da, dok sam direktor poslovnog centra, trudit ću se maksimalno u svim sektorima poslovnog centra da radi na poboljšanju uslova za naše korisnike. Znači, znam ja da duva, ali prosto je ne mogu zatvoriti promaju. Ovo što kažete, zatvori direktor, pa ja bih zatvorio rado, ali... Gledamo i tražimo rešenja, ali po nekim standardima koje moramo... Očigledno je ostalo ono staro vreme, direktoru se obratimo, direktor završava sve. Ljudi nekako nisu još uvek u ovoj nekoj novom nekom vremenu kada se ne pitate sve, vi već morate da date plan i program, pa kad dobijete odobrenje, onda možete i da realizujete sve to. Pazite, to je jedan sistem. Ali sistem je nekad bio drugačiji i ljudi žive u tom sistemu. I idemo korak po korak. Pazite, ja sam direktor poslovnog centra, ali ja moram da vodim preduzeće u skladu sa nekim zakonima koje postoje. Ja sam dužan da ih sprovodim. A nekad se nisu poštovali zakoni, valjda to znate i zbog toga ljudi žive u tom vremenu. Ja ne želim o tome ni da razmišljam i neću o tome da pričamo. Znači, radim u skladu sa propisima i zakonima i normalno borim se uvek kad su i ti zakoni propisi u nekom delu ako mogu da se promene na bolje, ali da se promene na bolje, a da ostane normalno u okvirima, da to se desi. I dosta smo i uradili, da znate, na tome. Dosta smo uradili na tome. Jer mi, bio je veliki udar na pijace, pa su tražili da imaju ljudi fiskalne kase. Ali tako? Pa mi smo se izborili da se to ne desi. I još mnoge druge stvari koje ljudi ne znaju. I ja bih samo želeo da jednu poruku pošaljem svim korisnicima naših usluga, pa i svim građanima, da ću se potruditi maksimalno da uradimo ono što je najbolje za njih. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala vam što ste nam dali odgovore i što nije ostalo ono kao što su oni rekli, neće direktor ni da se pojavi i vi ćete ovo da snimite i nećete ni da pustite. Dokazali smo da to nije tako. Dokazali smo da mi kao televizija ono što pitamo to prikažemo ostalim gledalcima, a da ne samo vi kao direktor, već i ostali direktori koji prate neki vaš put i koji se odazivaju rado, odgovarate na pitanja svih korisnika pa i građana. Hvala. Hvala i vam.